kada meni dođe ovde dr. Vanja Milošević, ja se zaista ozarim. Mada teme o kojima ćemo danas da pričamo nisu baš za smenje, nisu ni malo naivne, a naprotiv, pričat ćemo danas o toj pošasti koja nas je snašla, koja se zove Bela Kuga, i pokušat ćemo da nađemo neke načine kako da se tom užasu stane u kraj, ako tako mogu da kažem. Pre svega, naravno, tu je država o kojoj ćemo pričati. Evo sad se neke stvari spremaju da se restartuju, bili su izbori, premijer Vučić će verovatno vrlo brzo formirati novu vladu i onda bi trebalo zaista, tako doktore, da to bude ad jedan, čini mi se. Ekonomija jeste najvažnija u ovom trenutku, ali sami ste rekli, kažete ponovo. Pa evo, ja dolazeći ovde u studio imao sam mogućnost, pošto sam danas i dežan, da pre podne nešto vrtim neke kanale, i onda sam čuo jednog jako pametnog čovjeka, evo spremim da kažem, Milivoje Mihajlović, mislim da se zove, pogrešiću, izvinio bi se ako sam pogrešio, direktor Radio Beograda, koji je, pošto je sada vrlo moderno da svi komentarišu ove izbore i da svi daju neke svoje prognoze, ali čovjek je rekao nešto što je esencijalno i što je možda najbitnije u ovom trenutku. Proći će i ova priča i o ekonomiji, napravit ćemo i te autoputeve, prodat ćemo ili otvorit ćemo i te železare, ali suština je da mi imamo narod. Ako se nešto vrlo brzo i radikalno ne desi po pitanju tog naraštaja i tog priraštaja, prirodnog, plašim se da ćemo stvarno doći u situaciju da nećemo imati naroda, a onda će sve ove priče biti besmislene. Jer prognoze su više nego surove i crne. Plašim se da u periodu za možda manje od 30-40 godina, to je pola jednog životnog veka, ne budemo sopstvena manjina u sopstvenoj zemlji. Što bi bilo naravno strašno. Što bi bilo strašno, onda sve ovo devalvira, sve ove priče, onda gubi smisao. Jer, da vam kažem nešto, kako su to nad govorio, pašnjak je onog čije su ovce. Tako da, otprilike, ako na ovoj lepoj našoj zemlji, na lepoj teritoriji ne bude našeg naroda, plašim se da će sve ove priče o kojima mi svakodnevno opterećujemo ovaj narod možda izgubiti smisao. Još da završim ja s ovu najavu. Od 11 sati nam dolazi Lidija Derviš iz Aqua Travel agencije i spremite se, bit će tu naravno neverovatnih poklona i informacija gde možete još uvek za Uskrs da odete. A onda nam dolazi Milena Reljin Tatić, naša proslavljena ritmička gimnastičarka u svoje vreme, a sada trener, žena koja se tekako brine o tim najmlađima, o tom naraštaju na najbolji mogući način. Ona stiže takođe u 11 sati, pa ćemo onda u tom drugom poluvremenu da pričamo, eto, čuli ste o čemu. To su teme za danas. Naravno, očekujemo da ćete se i vi uključiti. I pogotovo, evo sada, dok je tu doktor Vanja, evo, ostaje otvoreno, naravno, koliko vas neka muka muči ili želite neki savjet, da se makar požalite doktoru, jer odavde je teško da može nešto da napravi ne znam kakav pregled, ali savjet svakako možete da dobijete. Tako, nemojte da se štedite, nemojte ni nas da štedite. Imate broj telefona 265-0485. Odakle god da ste, gde god da ste, od Australije do Kanade, Amerike, Ohaja, naravno, pozdravimo sve naše gledalce koji nas prate preko BN televizije i preko televizije Novi iz Herceg Novog. Tri televizije u istom trenutku prenose ovaj program. Svakako smatrate da je ovo vaš program. Odakle god, ide god da ste, ide god da gledate, kako god da gledate, ovo je vaš program i imate pravo da učestvujete u njemu. Eto, to je jedna takva varijanta. Naši stalni gledalci znaju to i očekujemo naravno uključenje. Znači sad kad odemo i Herceg Novi, bit ćemo kao u Banja Luci. Kao u Banja Luci, ali to su lepe iskustva, doktore. Ja nisam imao tu priliku, verujte mi, a jedva čekam da odem, da malo popričamo, da ovako uživost ipak je drugačija. Pa ja imam to zadovoljstvo da često odem i do Bijeljine i do Banja Luke i prosto mislim da se ove emisije nekako i više gleda tamo, možda čak iz jednog... Ne, nisam siguran. Ovde sada ja, recimo, kad odem subotom ili nedeljom na pijacu, to napravimo mi malu tribinu tamo, da god da se... Dobiješ vezu peršuna za džepe. Pa ne baš, ali dobijemo priliku da se ispričamo. To je najvažno. Da se pozdravimo, da se osetimo. To je ponekad i najvažno. Divno je to i ovaj... Zaista sam ponosan na to, eto, zaista sam ponosan, zato što šta radimo mi? Pa evo, radimo za ovim stolom i ove dve, tri stolice, imamo ovaj stolnjak,
I ovo malo što vidite pozadi, ne znam koliko vi to primećite, dragi gledalci, to je sve jedna vrlo skromna varijanta, veoma skromna varijanta, ali nije to suština, čini mi se. Suština je da su te teme o kojima pričamo, način na kojima pričamo, to što možete da učestvujete bez dlake na jeziku, naravno samo ono osnovno postoji, nećemo nikoga da vređemo, a sve drugo možemo da kažemo. Ja mislim da u ovom trenutku ovakva emisija teško da negde postoji, osim na našoj televiziji. Pa ljudi, kada bi shvatili koliko je ovo relaksirajuće, ovo doći kod tebe nešto ujutro, dobiti dobru kafu, pričati o nekim, pazite, ovo su uglavnom sve i velike životne teme, ali pokušavamo da o njima pričamo na način kako bi pričali bilo gde, neko kod kuće, u nekom možda kafić, restoranu. Nemamo tu neku dimenziju opterećenja da nas stvarno ogroman broj ljudi gleda. Da, gleda. Mislim da pričamo stvari koje uglavnom misle i o čemu bi pričali svi ostali, jer ovo su teme o kojima životne teme, prosto tako, mislim da svi imamo nekako i zajedničko mišljenje. Neko se sada javlja, ja mislim, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Aleksa Jovičić ovde iz Kule. Kako je u Kuli? Želim da pozdravim vas i vašeg gosta. Je sunce granulo u Kuli? Jeste. Bogu hvala, da se prekrstim, i kod nas ovde jutro se toplo, nije baš toplo, ali sunčano u svakom slučaju. Pa jeste, sunčano, malo pirka vetar i lepo je vreme. Neka pirka samo. Hteo bi jednu konstataciju, možda će doktor imati komentar na to. Naime, mene nešto muči kod ovih mladih ljudi. Šta vas muči? Nekada je bilo da je neki ponos, rekao bi obaveza, pa čak i čast, da se nastavi loza. Tačno. Da sin ima za dedu unuče, i to ne jedno, nego čak i više. I to je u našoj srpskoj tradiciji bilo nešto uzvišeno. Mene interesuje šta se sa ovim mladima dešava. Aha. Imam i ja dvoje dece, u lepima su godinama, još nisu po zemlji. Ja to ćemo da rešimo, dragi prijatelju. Ali zaista, radeći s tim mladima ljudima, ko da se u njihovoj psihologiji nešto promenilo, nikada nije bilo sjajno, ni što bi kazali sada, pogodno vreme za decu. Ali su ljudi imali decu, i ja sam ih imao, i nije to nikada bilo jednostavno. Baš me interesuje, možda ovo više pitanje za psihologe, ali meni je stvarno to pitanje svih pitanja, šta se to prelomilo u glavama tih naših mladih. Hvala vam, dragi prijatelji iz Kule, shvatili smo poentu, puno pozdrava i vama i Kuljanima, Kuljankama. Hvala puno. Ne treba čovjek da bude ni posebno pametan, ni posebno školu, onda bi mogao da odgovori na ovako pitanje. I nešto smo malo ćaskali pre početka emisije o tome da krenite, neka svako krene unazad u svoju porodicu i da vidi da su naše babe pod mnogo težim uslovima rađale četvoro, petro, neka svaku iz svog nekog porodičkog iskustva izvuče neke pouke. Naše majke već dvoje, troje, a mi smo u situaciji, što bi rekao mama Kapor, kada bi mogla crkvinja da rodi, rodila bi pola deteta. Uslovno, onako, malo da se našalimo, da bi se sve rešilo, da bi sve došlo na svoje. Ovo, ko što ste vi lepo primetili, nekad su bili i mnogo veće i ekonomske i svake druge teškoće. Ja se sada nešto setih, 100 godina smo skoro proslavljali tog proboja. Dve trećine našeg naroda je bilo izgnano sa svog ognjišta, znači proterano sa svojih
sa svoje teritorije, svoje zemlje, pa smo imali mogućnosti načina da se i obnovimo, regenerišemo, obnovimo, da to potomstvo bude ono o čemu je gospodin Divno pričao, najsvetija stvar. I ja sam negde ubeđen da neće to tako moći, da država mora pothitno da ozbiljno stavi prst na čelo i da vidi kako može da pomogne. Jer znate, evo, paradigma, čovjek je negde dobio 4 puta izbore, sad više ni važno ni koji grad, ni koji, kako se zove političar, ali znate šta se dešava? Ja sam pročitao da za svako treće dete majka ima bukvalno plaćeni radni staž. Znači, mislite ona, na Jagodinu? Mislim da jeste. Za svako dete opština donira i pomaže tu porodicu. Znate, kad se manemo tih velikih priča na koje na neki način čak i ne možemo posebno da utičemo, život se svede na te velike, a uslovno male stvari, a to su porodica, kako podići dete. Ja mislim da nema ništa lepše nego mladom bračnom paru pomoći direktno, pre svega da ostvari potomstvo, o čemu smo pričali. Da se ne plaši bi ekonomski tijek. Pazite, da treći pokušaj za van telesno ne bude tabu tema još uvek u Srbiji. O tome da pričam. Znači, verovatno će morati da se razmišlja, da se formira, da li će to biti možda čak i ministarstvo, što da ne, ministarstvo za brigu o porodici. To bi bilo divno. To bi bilo dobro rješenje. Znate, ljudi se nekako prosto ne odlučuju, ne osuđuju da prošire porodicu iz milion nekih razloga, ali mislim da tu država mora konkretno i bukvalno promptno da reaguje, znači konkretno, svakoj porodici i svakom pojedincu. Sada vi, izvolite. Izvolite. Halo. Da, čujemo vas. Dobar dan. Dobar dan. Zovem iz Beograda i ja vidim da je tema loza. Naša majka rodila 12 dece, pa eto, da ba, hvala Bogu, imamo lozu. Hvala Bogu, hvala, da i toga ima. Sad nešto sam htjela vas nešto lično da pitam, ako možete da mi kažete. Izvolite. Kod vas je bila u gostima skoro ova Vesna Stanojević, čini mi se da se tako zove. Jeste. Za ove sigurne kuće. Sigurne kuće, gospođa Vesna Stanojević. Samo da vas pitam, ako možete mi kažete, gde se nalazi ta institucija gde ona biva, pošto mi treba nešto da mi da neki savjet, da li možete reći ulicu i broj gde da se obrati? E, to ne mogu, upravo ne mogu, zato što sigurna kuća ne može da se kaže. Ne u sigurnu kuću, nego ona gde bude. E, ovako, ostavite broj telefona, gospođo, naše Ivani, u režiji će biti to zapisano. I onda ću ja to da prosledim Vesni, ili ćemo da se čujemo pa ćemo da vam to kažemo. Ovako sigurno ne mogu. E, može. Znači, da ostavim samo broj telefona. Sad nemojte prekidati vezu, ostavite broj telefona. A ovo što ste rekli, vaša majka rodila koliko? 12 dece. I eto, vidite, Bogu hvala, imamo lozu. Bogu hvala, vidite kako je to bilo. To je upravo doktor na početku priče. I lepo nam je bilo, pravo da vam kažem. Bilo je malo gadno kao sirotinja, ali eto, dobri smo svi bili. Pa to pričamo upravo sada. Upravo to, draga naša gospođo. Znači, preživjeli ste i Bogu hvala, koliko, 14 dece? 12, pa dobro, to je to. Dobro, nisu sad svi živi, ali... Pa dobro, logično, ali hvala vam puno što ste se javili u svakom slučaju. Malim, lepo. Ali, prijetno. Ovo divno, gledajte, kaže, bila se javila, to čak i nije tako davno, to je, znači, jedan životni vek. Znači, u manje od jednog životnog veka nama se dešava, ne da smo se prepolovili po pitanju potomstva, nego smo negde došli na neke procente. Jer ako je njena baba imala 12 dece, sad me baš interesuje koliko njena ćerka možda ima i da li uopšte ima dece. To je ono o čemu mi pričamo, a onda ovo sve ostalo gubi smisla. Pazite, 12 dece, to nije dvoje, to nije troje, 12. Znači, trebalo prehraniti, a ipak se to nekako... Ja mislim da to ipak mora da se i po pitanju mentaliteta, da se nešto desi vrlo krupno i bitno, da se... Jer ja imam utisak da pričam s tim mladim ljudima da su oni željni tog potomstva, svako ko je u vezi, mislim da očekuje da mu se to isto desi. Ali da li su naše babe i dede bile toliko pametni, toliko... Mudrije možda. Mudrije, pa su shvatale da su to
u stvari velike životne stvari, da možda čak nisu gubile toliko vremena i energije koliko mi gubimo na sve ovo što se... Majke ove gospođe, ne bi se tako naše stanovništvo brzo obnavljalo posle svih tih ratova i gubitaka. Neko se javlja, doktore, da čujemo ko, izvolite. Dobar dan. Dobar dan, odakle zovete? Iz Kragovica, nešam. Kako je u Kragovicu pre svega? Pa onako, vidim sunce kroz prozor. Ja vidite? Vidim. E, to mi je drago da vas malo sunca ogreje. E, pa vidite kako, što kaže doktor, moja baba je imala petro dece. Moja majka, nas dvoje, ja imam jedno, a ovaj moj jedan, kako stoji situacija, neće da ima ni jedno. Jel znate kako, to što pričate vi, šta je bilo pre 50-100 godina, drugi način života je bio, drugi prohtevi, drugo sve, sad je sve to strašno. Kako ja sada da izdržavam to svoje dete kad je nezaposlen 25 godina na birovu, a ja ne primam ni penziju, ni ništa 4 godine. Kako da izdržavam to dete? Kako ti ljudi koji ne rade, šta da rade sa tom detom? Slušamo vas. Da prežive, ovdje 2 miliona ljudi žive u siromaštvu. Dragi moji prijatelji, upravo pričamo o tome. To je sve tačno što vi pričate, ali država mora da stane. I ovaj gospodin doktor što je rekao, jedini čovjek, ne vezano za politiku, ali jedini čovjek koji zaslužuje da uđe u vladu, to je gospodin Palma, jer on je od ove svog grada napravio čudo. Znaju se neke stvari. Nema korišćenja mobilnih telefona, nema korišćenja tamo vozila, ali zato najbolji đaci imaju sve, zato penzioneri ne plaćaju lekove, zato svako treće dete dobija, zato i dete pa ide se u penzijsa. E takve stvari mora ova država da reši, inače mi idemo u propast. Hvala vam puno na javljanju, sve smo shvatili i pričamo o tome. Ajmo sad da pogledamo, evo sad su se završili izbori. Imam čak dva neka priloga, tiču se upravo našeg još uvijek, jel tako, premijera, dok god se ne formira nova vlada. Predlažem da pogledamo jedan od ta dva, sada u stvari jedan od ta dva, tiču se nekih neregularnosti. Čim se sve te neregularnosti i ostale stvari završe, biće formirana vlada do kraja ovog mjeseca, ako sam dobro stvari, a to je onda šansa da se krene iz početka, doktore, i da se možda ovakve stvari stave na tapet. Ja samo imam jednu malu molbu da i otvoreni apel svim našim sada trenutno i gledalcima da daju sugestije kako oni misle da bi ovaj problem mogao da se reši u pitanju bele kuge. Jer ja verujem da naš narod je iznad svega i pametan i mudar i inteligentan i da zna i da možda ponekad razmišljamo na pogrešan način, da smo mi najpametniji, da mi znamo rešenja za sve probleme. Ajte da otvorite možda jednog dana jednu liniju, pa da se ljudi javljaju da daju konkretne predloge, konkretne sugestije, jer verujte mi, mislim da niko bolje ne može da i osjeti puls naroda nego narod sam, a drugo u tim sugestijima i predlozima ćemo vjerojatno naći i moduse za rješenje ovakvog velikog i gorućeg problema. Čim se, doktore, sada uspostavi ta nova vlada, ovo novo ministarstvo bi bilo genijalna ideja, ali treba sačekati malo. U svakom slučaju vidjet ćemo kako će sad biti kadrovska rješenja i kako će se ta nova vlada posvetiti upravo ovom gorućem ili prvom od svih problema, tako je. Da pogledamo sada taj prilog Vučić pod nazivom neregularnosti. Mi ćemo takvu politiku da nastavimo, konkurencije se ne bojimo, jedva čekamo duele sa stručnjacima koji su lažima pokušavali da govore o nama u prethodnom periodu. Jedna od najgorih laži je bila sinoć puštana svuda, kaže RIK ne radi ništa, kako se to RIK ne javlja, kako do sad nisu saopštili, a PIK je pokrajinska izborna komisija, oni ljudi otišli da spavaju. Ni jedno slovo nisu saopštili do danas u 14 sati. Stručnjaci, ni jedno jedino slovo. I svi ćute, svi se prave blesavi. Svi novinari ne znaju šta se dešava. Moj mučeni Đurđević jutros do 6 sati tamo trese se od straha dok ga obilazi onaj nabildovani i ne znam ko još. Ej, mi ćemo da ti pokažemo ako nisu svi prešli cenzus, da li jesu ili nisu, šta ga briga, ali svi moraju da prođu cenzus jer
To je čuveni Pajtić rekao, ima 8% u Vojvodini. Zamislite mene da izgubim izbore od neke druge stranke sa 8 prema 46%. Zamislite neki drugi da ima 46%, mi da imamo 8 i da ja dođem na njega tako da vičem i tako dalje. E tako taj stručnjak dođe. Nije ga sramota što je dobio 8%. 16 godina vlada dobio 8% i šta ga briga? I preti tamo ljudima, nešto ih maltretira, on će nešto da objašnjava nekome. E, kako su svi prešli cenzus nekim neverovatnim čudom u toku noći, očigledno da je se tu svašta zbivalo te prethodne noći dok sam ja pisao po svojim papirima i nisam želeo da slavim kao da sam na nos predosjetio. Kako se to sve dešavalo, ne znam. Ali zahvaljujući narodu, zahvaljujući građanima Srbije, mi ne moramo da brinemo i sve mogu da ih potrpaju. I sve mogu da rade šta hoće. Većinsku volju naroda da promene ne mogu. Da bi se uhvatili u koštac sa svim ovim problemima o kojima pričamo, bela kuga jeste, zaista smo shvatili to, broj jedan. Jer čemu sve ovo? Čemu izbori? Ko će da izađe na te izbore uskoro? Tačno tako, znači, kome ćemo pravimo te puteve? Za koga ćemo to mi da se borimo? E, dobro, znači, ustanovili smo problem. Broj jedan jeste te bela kuga, sa njom mora čovjek da se... E, sad nadamo se da će sad ovo sve da se nekako... Što pre završi oko formiranja vlade, jer bez vlade ne možeš ništa, mislim, postoje određene ministarstva, odluke, skupštine itd. itd. Pa se nadamo da ćemo da to... Ja mislim da je čak i nekad bilo, da li se to zvalo ministarstvo za brigu o porodici? Bilo, bravo. Ja uopšte ne mislim da... Nekad je to bilo. Da to nije dobra ideja, upravo zbog toga što briga o porodici treba da bude osnovna briga pre svega porodice, ali i društva, jer vidite šta nam se sve dešava. Klinci se tuku na utakmicama, pred utakmicama. Ubijaju svaki dan. Ubijaju. Znate, odlazak jednog dečka, finog dečka na utakmicu, a mi svi imamo sinove, decu koji će sutra poželiti da gledaju fudbal, pa mislim da svi smo se radovali tim velikim utakmicama. Ne smiješ da ga pustiš. Znači, odlazak na utakmicu počinje da bude rizik, da ne pričamo o nekim drugim stvarima. I neko se javlja da čujemo ko, izvolite. Halo. Da, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Bosanska Gradiška, Vesna. Bosanska Gradiška, pre svega izveštaj vremenski. Kako je vreme? Volim. Kako je vreme? A vreme nam je jutros lijepo, malo sunčano, proljetno. Mnogo nam je drago da ste vi raspoloženi. Za ovaj osmijeh govorim da ste raspoloženi i drago mi je, vjerojatno ima dobar razlog za to. E, pa ne znam da li imam dobar razlog, ali valjda je svaki novi dan koji doživimo dovoljan razlog da bravo. Budemo nasmijeni. Bravo, gospođo. Halo, me čujete. Čujem vas i bravo za što ste rekli. Ja imam konkretno pitanje za vaše gosta. Izvolite. Za doktora. Izvolite. Počela sam da radim neke nalaze da imam 39 godina, znači uskoro ću imati 40. Nemam bebu, znači tema je usko vezana za vaš današnji razgovor i za sve koje kada doktor gosti. Znači, zanima me anti Müllerian hormon sam radila, referentna vrijednost 1,50. Da mi doktor odgovori, pošto ja sad čekam da završim te sve neke još koje treba raditi, pa sam malo nestrpljiva dok dođem do moje doktorke. To znači, kako ja vidim po ovim vrijednostima, smanjena plodnost. Da li je to zbog mojih godina ili ta moja plodnost uopće bila takva? Cijelo vrijeme, znači to me interesuje za taj hormon vezano. Ako me doktor razumije šta ja pitam. Da. A kažite mi kakvi su vam ostali hormoni, estradiol, FSH? Evo, ako imate vremena da me saslušate, ja mogu, ja mogu da, kako da ne, nego sam mislio da ovaj, ja ću ostati posle toga još par minuta posle emisije da možda ne zamaramo tim detaljima ili jednostavno da mi se javite na kliniku Narodni front. Ali u svakom slučaju hormonski status je vrlo bitan uz godine života, jer to na neki način i pokazuje reproduktivnu moć žene. Jer ponekad može da je sve u redu, da čak imate i ovulaciju, da se ultrazvučno tom folikulometrum ustanovi da dolazi do ovulacije, ali ako to ne prati hormonski status, između ostalog antimileran hormon, estradiol, progesteron, FSH,
Evo, ja bih rekao, zamolio iz režije da ostane, da ostave telefon, pa ću ja odmah posle emisije javiti gospođi iz Gradiške. Zato što, Veliki Gradiške, zato što prvo zaslužuje, a drugo, eto i tako neke male stvari na izgled čine velike probleme. Često žene nisu svesne da taj hormonski status na koji tako često i insistiramo je ponekad i ključan, jer taj kapacitet jajnika neka ne može na osnovu samo ultrazvuka, nego znači na osnovu hormonskog statusa. Još imamo nekog pored telefona. Halo, dobar dan, izvolite, doktore, sad je to tako. Dobro, zato smo tu. Da, izvolite. Halo. Izvolite, odakle vi zovete? Halo, dobar dan. Dobar dan, odakle vi zovete? Ja zovem iz Doboja. Doboj, kako je Doboj ovo jutro? O, sunce sija. To, brate, to je lepo. Sunce je tako jako. To volimo da čujemo. Sunce. Još ja peglam, pa još toplije. Joj, a ona starinska pegla ili ova nova? Nije na vodu, na paru. Pa, blago vašim ukućenima. Bravo, ja. Sam negde vidio ovdje staru. Samo ja i sin. Da vam kažem, ja sam 10. dijete. 10. bravo. 10. dijete, a 48. godište sam. Mm-hmm. A imam sina samo jednog, ja. Sve to vidite, tome pričamo danas. I on je oženjen. Šta kažete? 66. godište, mm-hmm, i nas dvoje živimo, eto tako. Pa glupo mi sad da vas pitam kakvi su planovi vašeg sina, ali... Znate šta, sin je malo bolestan, sumnjam da će ikada imati. Ali mi je čudno što drugi zdravi ljudi imaju sve pa se ne ženi. Šta vi mislite, zbog čega je to tako, draga gospođo? Ne znam šta je, i kuće, i stanove, i kola, i... Pa su sebični, šta im je? Šta misle da će to da im bude napor? Neće obaveze, neće niko nikog da sluša i... Sebični su nešto, ne znam, ja svaki dan kuham, svaki dan perem, peglam. Pa čujemo. Znate šta, ja nešto da vam kažem. Da je više takve kao što ste vi... Molim, da je više Bogdom, samo ovakve kao što... E, da ga moja gospođa. Ja želim pre svega brzo ozdravljenje vašeg sina, ja. I... Hvala vam, hvala što ste me učili. Ponekad se setim one divne... Sve najbolje želim. Divne one naše poslovice, ta narodna mudrost je ponekad izvor, ili bi trebala bude izvor svih naših razmišljenja, a to je da zdrav čovjek ima milion želja, bolestan samo jednu, da bude zdrav. Kao što je i divno gledateljka primetila, ponekad ni ta sva materijalna blagodet koja ide nije dovoljna za sreću. Ljudi imaju bukvalno sve, pa se ne odlučuju. Prosto mislim da nije da nam deca nisu pametna i mudri, nego prosto mislim da smo možda negde da izgubili neki pravi kontakt sa njima, možda je sve ovo, kažu da smo mi neko društvo u tranziciji, nosi te neke loše stvari, ta otuđenost, pre svega u porodici, u društvu. Drugarice se više međusobno povezuju nego što se povezuju u porodici, majka i ćerka, sin i otac. Škole više nisu izvor one sreće u kojima smo mi uživali. Ja imam to zadovoljstvo da te, kažu, 60. su nekako možda bile zadnje generacije koje su bile, ali stvarno srećne, i imale i srećno detinjstvo, i odlazak u školu je bio uspeh, bio je zadovoljstvo. Mi smo se trudili da svi budemo dobri učenici. Imali smo neke plave mantile, nosili smo kape. Imali smo poseban odnos prema učiteljima i učiteljicama. Ja sam dugo posle izlaska iz osnovne škole imao strahopoštovanje, jednu dozu, pa skoro obožavanje prema svojoj učiteljici, koja se i dan danas rado sećam. Znate, plašim se da ovi klinci sada skoro ide ne znaju kako im se zove učiteljice. Ja se plašim da kažem šta mislim o tome. I onda to je tema za jednu diskusiju ogromnu. Mislim da nas bombarduju
ajde to samo tako da kažem, pa ćemo posle možda da pričamo. Ali evo recimo... Sa svih strana nekim idejama koje nisu ni malo dobre i mislim da je u globalnom smislu te reči razaranje porodice nečiji cilj broj jedan. Nečiji, ne kažem čiji, nečiji cilj. Siguran sam da to je to negde možda i tema, ali zato vi mediji pre svega imate strahovitu obavezu i odgovornost da te pozitivne i te fine primere iznosite, da to bude motiv i da to bude ono na što će mlade generacije da se ugledaju. Znate, ja sam skoro video i došao do jednog podatka, strašni su podvige radili naši mladi momci u toku tog bombardovanja. Na Košarama je recimo jedan mladić koji se zvao Tibor, ja to nigde nisam pročitao, poginuo tako što je sa druge strane bio neki snajperista koji je dugo držao našu vojsku bukvalno nije dao da glavu podignu. I znate šta je čovjek dečku uradio? Izazvao je tog snajperistu tako što je podigo se. Taj snajperista je s druge strane, albanske strane, je, kažu, gađao samo jednom i uvijek je znao da pobegne umeđu vremena. Znači, samo su ga naši čekali na drugi pucanj. Taj Tibor, koji se tako zove, divan dečko, je uspeo da bude jednom pogođen i držao se na nogama da bi ga ovaj gađao još jednom. Kad se drugi put taj snajperista pojavio, naši su uspeli da ga locirali. Ja nigde nisam u nijednim novinama pročitao o tom nekom Tiboru našem koji je heroj. To treba da budu primjeri za našu omladinu, za naše buduće naraštaje. Plašim se da tim reality show i reality nekim programima mi zaluđujemo ovaj narod i da ovu mladost, znate, plašim se da ti klinci, ja sam skoro čitao da se neki od učesnika tog nekog reality show programa hvali kako za intervju dobije 4000 eura. Pa eto. Znate, ne mogu da se otmem utisku da moja sestra dežura večera sa mnom za manje od 1000 dinara. Tačno. Znate, to neko treba staviti prst na čelo. Pa taj neko sad bi trebalo da se to desi. Ja bih samo još teo da kažem, apropo svega ovoga, nameću se neki novi, po meni nakaradni standardi, šta je važno, šta nije važno, porodica se minimizira na najgori mogući način. Omogućuju se neki brakovi koji... Strašno. I tu, kad dođe recimo neko iz crkve, poput brata Dimitrija Stikića, onda on ukazuje na sve to iz jednog potpuno drugačijeg ugla, naravno, po meni iz pravog ugla, i onda kaže i on ponavlja, i mi ponavljamo, i složit ćete se, porodica jeste ćelija, osnovna ćelija svakog društva. Ako se to razori, možemo svi lepo da se pozdravimo, da odemo na Mars. Izvolite vi sada. Izvolite, ako ste tu. Čekamo uključenje, ali ako uključenje nema, iskoristit ću priliku. Da se setimo kako je Ivo Andrić jednom lepo rekao, dođe nekad neko vreme kada pameti začute, a budale progovore. A fukara se obogati. Tako da plašim se da se ne vraćamo na to neko vreme. Nadam se da neće da se vrati. Ajmo sad ovako, imamo još jedan izveštaj koji je naša draga Tića, odnosno naša informativna redakcija spremila. Tiče se naravno još uvijek ovih izbora koji su protutnjali kroz Srbiju i koji se nadam sad neće ponavljati neko vreme, da bi jednostavno mogli da nastavimo dalje. Lepo je to sve počelo. Ima onih koji ne misle tako i ja sam ubeđen da je to tako, jer sam često dole i evo i sad znam da je otišla jedna ekipa dole na koridore, da sve to imat ćemo vrlo brzo te snimke. Nisam otišao samo zbog ove emisije, inače bih volao da sam otišao, da lično to snimim, ali imamo tamo ko je otišao i očekujemo te nove snimke da vidite, da vidimo svi zajedno dokle se stalo. Više nisu izbori, više nije kampanja, ne može neko da kaže to je kampanja, nije. Ima rokovi kažu za manje od godinu dana sve gotovo, uglavnom sve kada je koridor 10 u pitanju i dobar deo kada je koridor 11 u pitanju, ali sad da pogledamo taj drugi prilog pod nazivom Čestitke. Još jedan put želim da se zahvalim svim građanima Srbije na izvanrednoj podršci. Mislim da ovo je jedinstven primer u Evropi kako se izbori dobiju. Da se zahvalim svim ljudima koji su nam čestitali, a danas su to Federica Mogherini, gospodin Tusk, Donald Tusk, dakle govorimo o čelnicima Evropske unije, od, pa rekao bih, desetak predsednika vlade iz Evrope, sa nekima sam i telefonom razgovarao, sa predsednikom bugarske vlade, mojim bratkom Bojko Borisovom, uskoro se viđem u Varni, to smo se danas dogovorili
telefonom, tako da ćemo i našu uspešnu regionalnu saradnju nastaviti. Dobio sam čestitke od Oreškovića, od Kolinde Grabar-Kitarović, od Bakira Izetbegovića, Zvizdića, razume se Mileta Dodika, svih ostalih, zahvalan sam svima. Mi ćemo nastaviti da čuvamo stabilnost, da čuvamo mir, da brinemo o svemu, nego samo sam pomislio da nisu na trenutak umislili da zato što redovno idu u teretanu, mnogo redovniji u teretanu nego na svoje radno mesto, nego na svoj posao, da mogu da određuju budućnost Srbije preko noći i kako oni hoće. Samo da im to u buduće ne pada na pamet, pošto država Srbija funkcioniše preko svojih organa i institucija, a ne onako kako su oni zamislili. E, dobro, sada vi, izvolite. Odakle zovete? Izvolite. Slušamo vas. Javili su mi da ima uključenje, ali nešto se dogodilo i nemamo, je li tako? Ja samo da primetim... Čuli ste premijera, gospodine Miloševiću. Kad ste spomenuli te nove puteve, imam zadovoljstvo da sedim često sa prijateljima koji baš i ne žive svi u Beogradu i kaže da je dolazak iz Čačka do skoro bio opterećujući. Bilo je zamorno voziti od Čačka do Beograda. Pa nego šta je Ibarska magistrala? Mogu da se zamislim kako je lepo kada plivate po nekim novim putima kroz pre svega našu lepu zemlju, kroz neku našu, kroz Takovu, kroz Šumadiju, dole jug. Ja se sjećam, prošle godine sam... Nestvarno izgleda, doktore, nestvarno izgleda. Dok sam išao prema Grčkoj, bio ovako malo nervozan zbog tih radova na putu. Međutim, kad znate da će to da... Evo se godine, manje od godine. Znate da vi do nekog Soluna možete uz pesmu... Šest sata. Idemo sada na uključenje da čujemo, dakle, vi zovete, imate li sada sreće? Halo? Ja sam sasvim neko drugi, sad sam se uključila... Pozdrav iz Valjeva, sunčano i vetrovito. Hvala vam. Naslanjam se na ono što je doktor rekao pre 5-6 minuta. Šta su to uslovi da to ne bude tako, da ne bude bele kuge. Moj otac je imao za mene i moju sestru dečiji dodatak kao 5 svojih dohodaka. Tako. Koji mu je omogućio da mu žena koja je bila stručnjak za nešto što neću da kažem, izađe s posla i neguje njegovu decu. Odrekao se svog imanja svog oca da bi taj deči dodatak imao sve te godine dok smo mi zavređivali. Sada da, ostvarite pravo na deči dodatak. Treba da čekate, zavisi kad ga podnesete zahtev, mesecima za prethodnu godinu da donesete ne znam koliko potvrda, da, mali milion stvari. Da. Pozdravljam koridore, ali ne jedu se, svakog dana detetu 3 puta stavite nešto na sto da pojede. Odnos vaspitanja muškaraca prema porodici i žena prema muškarcu koji je nosilac porodice, koji treba da donese egzistenciju, da ne mora žena da radi, da je materinski dodatak joj godinu dana i idi kod gazde koji će reći nećeš raditi, platit ću ti 8 sati, a radit ćeš 14. Ma ne interesuje me gde je tvoje obdanište. E to nekakav budući ministar, koji je trenutno zadužen za to, zove se za rad i tako dalje, a nema nigde porodice, mora biti popravljen. Evo sad više nećemo iz budžeta davati toliki novac za Smederevo, neka se sav taj novac koji je dosad upućivan prema Smederevu uključi u pravu u ministra za porodicu, decu i ostalo. Samo uzmite broj koji je izašao na izbore pre 12 godina i sada vidjet ćete da falimo. Hvala vam puno na ovom javljenju, draga gospođo, pozdrav vama, Valjevcima, Valjevkama, svaka čast, svima tamo koji nas gledaju, koji nas prate, hvala vama što ste se javili i što ste rekli vaše mišljenje koje zaista poštujemo
Imate prave i dobre ideje, verujte mi. A ovo, te pare, recimo, mogu sad da se na... Je li tako? Bravo. Uštede ovde, premislite se ovde da je važno. Moramo da rešimo taj problem. Ovako ili onako. A ja sam rekao, treba prosto samo pustiti da ovaj naš pametan i mudar narod da svoje predloge i sugestije. Evo, divno je gospođa rekla, pa ne tako davno, taj dečji dodatak je stvarno bio dodatak od koga je porodica mogla čak normalno da živi. Ja sam svedok i da su recimo dodaci na ime, sećam se, dece palih boraca bili toliki da su pre svega su to deca zasluživala, ta deca palih boraca, ali to bilo, to je stvarno bio neki deo od koga je moglo da se funkcioniše, se živi. Ovo je sad, mislim, simbolično, ne znam koliki je sad dečji dodatak, baš bih volio da znaju, da se neko sada javi, da nam kaže koliko država sada daje za, recimo, za treće dete. Baš me to interesuje. Znači, koliko država i da li uopšte država daje nešto na porodicama, samohranim majkama, porodicama gde ne radi ni jedno od roditelja, da li i koliko država plaća? Izvolite vi sada, dobar dan, odakle vi zovete? Ali stišite televiziju. Ja zovem iz Beograda. Izvolite. Slušamo vas, stišite televiziju. I hoću da se uključim u vašu emisiju. Uključili ste se, ali stišite televizor, gospođo. Izvinjavam se. Stišite televizor. I hoću da vama kažem, moji sinovi imaju drugi dvoje dece, ali ovaj drugi što ima dvoje dece. Oni žena rade po celi dan, čak ni radno vreme nemaju, a kad su pravili molbu da im se dete prihvate u vrtić, jedva su i to morali su sa korupcijom i mitom, a drugo jedno dete im ide na autokomandi u vrtić, a drugo ide u braće Jerković. Pa to treba razvesti. Već su 10 puta pravili molbe i žalbe i sa vezom i bez veze, i nikako da spoje decu, bar da im idu u jedan vrtić. A gde je tu država, gde je tu Vučić, gde je tu... Če ne može Vučić to da nam sređuje, nemojte tako, ali može da se uradi to tako ako se sistemski nađe pravo rešenje. Pa njegovi su ljudi na vlasti svakde. A ako se nađe sistemski rešenje koje će tako da, eto, prioritet vaše dece, pardon, jeste da se deca spoje, da se olakše roditeljima ta briga. A izvinjavam se, šta znači da jedno dete ne može preći iz braće Jerkovića na autokomad? Pa to kažemo, gospođo, to mora da se reši. Potpuno ste u pravu, ako vam to nešto znači. To znači da treba nekome dati pare da bi bio stvarni neka svoja prava. Ma ne znači, ma naprotiv, ma nije tačno. Ma ne mora, verujte mi da ne mora. Mora da se to ukaže ljudima na takve, da takva... Takvi slučajevi moraju da imaju prioritet, da se rešavaju pozitivno, da bi se roditeljima olakšalo, a ne otežalo. E, tu je problem. I hvala vam što ste zvali. Jeste čuli, doktor? Pa ne, to je... Jeste čuli ovu glupost? Pa da. Ovo je glupost? Ili bezobrazno? To mi sad liči da bi trebalo da postoje ono o čemu smo pričali, ministarstvo za porodicu, neka kancelacija za brzo odgovore. Pa da se nađe taj koji neće da reši ovo. Ja prosto, a sigurno je da je tako, nemam razloga da sumnjam, ali to su takvi nonsensi i takvi paradoksi da pre svega što deca, roditelja koji su nezaposleni, pre svega moraju da imaju adekvatnu brigu i negu u tim obdaništvi. Te obdaništa ne mogu da rade samo do 3, pola, 4, 4, nego moraju da rade, da usklade svoje vreme sa vremenom gde koliko roditelji rade. Ne, rekao, gospođi... Tako da ima tu milion stvari koje se rešavaju u hodu, ali verujte mi, ako postoji dobra volja, ja mislim da svaki problem može da se reši. Posebno kad se izađu susret ovakvom problemu. Ma recite, pitajte, dajte, javite nam ko vam tražio pare. Volio bi da čujem ime i prezime. Ali jeste para dok ja sam bio svedok mojih prijatelja da je upis u obdanište, pazite tog paradoksa, upis u obdanište i upis u školu počinju da budu noćne mora za mlade roditelje. Znate, svi smo svedoci da neko je išao, neko nije u obdanište, ali nekad je prosto bilo zagarantovano da ako ti roditelji radi da je mesto u obdaništu skoro obezbeđeno. Sad treba da se mladi braći par dovija. Neću da ulazim, sigurno da je tako, ali da se dovija da traži vezu za upis deteta u obdanište. Ja prosto ne mogu da verujem. Mislim, toliki kapaciteti, tolika obdaništa, a da opet nema mesta za... A stalo kukamo da nemamo dovoljno naraštaj i deca. Da, znači, bela kuga. Tu mi nešto sada... Gde su ta obdaništa? Nas sve manje, a sve teže naći mesto u obdaništu. Ajte vi sad, dobar dan, izvolite, odakle vi zovete. Ovo je dan za vas.
Halo? Izvolite, odakle zovete? Dobar dan. Dobar dan. Zovem iz Beograda, jesam li u programu? Jeste, u programu ste, dobar dan, izvolite. Evo, pre 5 minuta sam počeo da gledam i htio bi neki samo moj mali komentar da dam što se tiče bele kuge. 30 sekundi. 30 sekundi. Ajde. Ja bi samo nešto pokrenuo, da nam omladina ne skita celu noć, aha, a ceo dan spava. Tu nam se mnogo omladina pokvarila, devojke i momci se ne uzimaju, ako se uzmu, ja sam jedno rodila i meni je to sasvim dovoljno, ja sam ispunila svoje. Tu je jedna velika, velika stavka što se toga tiče. Nisam nešto mnogo rečiv, ali je veliki problem noćni život kod omladine, mimo sveg ovog kriznog vremena. Sve ste lepo rekli. Hvala što ste bili kratki, koncizni. Evo, mali komentar. Često nam dolaze prijatelji iz regiona, čak da ne idem dalje. Prosto su na neki način, njima to odgovara zato što to bude trenutno, ali su na neki način vrlo iznenađeni tim noćnim životom u Beogradu koji je noćni i ponedeljkom, i utorkom, i sredom, i četvrtkom. I sad je skoro bila neka naša grupa lekara iz Slovenije, pazite, Slovenija, znači pričamo o okruženju, gde vi ne možete ni jedan noćni klub radnim danima, znači do petka, nije otvoren posle 11 sati. Pa normalno. I sad imate paradoks da oni dolaze svi u Beograd da bi se provodili ponekom, prosto kad prođu tamo pored Save i Dunava, oni splavovi koji funkcionišu u 3-4 ujutro, ne znaju da li je to ponedeljak veče ili je subota veče. Tako da slažem se sa vama. Prosto to toliko može da se uredi. Ja znam da sad možda zadirem u priču neke ugostitelje, ali znate, postoji, kaže ono, cena do 12 i od 12. Postoje noći bar i oni će uvijek postojati, ali to onda za našu omladinu nepristupačno. Znači, imate mehanizme kako ćete te mlade ljude nekako otkloniti od tih noćnih klubova i noćnih izlazaka. Izvolite, vi danas imamo ta uključenja, mnogo mi je drago što se javljate tako često i zato što je važno da čujemo vaše mišljenje kad je ova tema u pitanju. Izvolite. Halo, dobar dan. Dobar dan, odakle zovete? Zovem iz Kragujevca, zovem se Goran, otac dvoje dece. Goran, znači, izvolite. Evo, iz prve ruke za doktora informacija koliko je dečji dodatak za dvoje dece, za treće. Ajde. 5300 dinara za dva deteta. Tako se mislim. Hvala vam. To je ukupno, jel? Ukupno, da bome. Znači, nije po detetu. To nije sve što sam teo da kažem. Izvolite, izvolite. Tema je stvarno fantastična, ali vas dvojica, šta vi tu sad radite? Vi samo grebete po površini problema. A kako biste vi? Nešto, dovedite nekog ko će nešto konkretnije da uradi. Koga? Dajte predlog. Koga? Koga? Ko je nadležan za te stvari? Doktor je fantastičan čovjek i priča sve. Pa, rekoh ja, niste slušali, rekao sam, sada je u ovom situaciju nemate koga, jer sada su ovi u odlasku, nova se vlada formira. Kad budemo vidjeli, ko će biti novi ministar zdravstva ili tako na tom nekom mestu ko može da bude decision maker ili čovjek koji može da donese neku odluku ili vlada, da kad to budemo znali, evo vidite mi što možemo da radimo, prijatelju moj, mi radimo i vi radite. Ne možemo mi da donosimo, vi kažete mi grebemo, ali mi grebemo, a mnogi ćute, a mi grebemo, tu ste u pravu. Svaka čast na tome. Pa eto, hvala vama što ste i vi grebali zajedno sa nama. Poseban pozdrav za Gorana iz Kragujevca. Hvala vam Gorane što ste se javili u svakom slučaju. Ja sam otprilike i nekako znao za ovaj poražavajući podatak. Ovo je 5300 dinara za dvoje. Nisam htio da se ogrešim, da ne bude još i manje. Evo sad, ne treba puno mudrosti i pameti, pa mi recite da li mladi bračni par u situaciji kada ne radi, može za 5000 da se samo sa pampersima recimo za celu... 1700 dinara, koliko sam vidio juče u samom poslu. Znate, i onda pričamo o... Da, negde divno primetio, ovo su stvari koje su vrlo goruće, koje ako se vrlo brzo ne reše, kao što smo pričali i o mnogim drugim stvarima, da će i odlazak od lekara, plašen se za 10-15 godina, biti gorući problem. Mi imamo odliv lekara iz zemlje. Ova generacija naša će vrlo brzo otići i u penzije.
mladi nisu stimulisani da se toliko daju i da se toliko žrtvuju. Jer pazite, biti lekar je na neizvestan način žrtvanje. Neću da pričam, ja nemam razloga da bilo kome podilazim. Mali broj lekara, znate, živi lagodno i ne deli sudbinu ovog naroda. Da li su oni vlasnici privatnih ordinacija ili rade i privatno državno? Koliko ste rekli da vaša sestra danas? Pa evo upravo, ja, verujte mi da manje od 1000 dinara je dodatak moje sestri za 12-satno dežurstvo koje će doći u 7 uveče do 7 ujutro. To je manje možda i od 10 eura, sigurno manje. A sad imate tamo, da ih ne imenujem, učesnice nekih reality parova koja javno na ekranima izjavljuje da njen intervju neće ga dati ispod 4.000. Da li bi mi bili bogati kada bi naplaćivali ove razgovore? Da se našali malo. Pa šalite se, doktore. Mislim, danas nismo... Sumorna je i teška je tema, ali znate kako, čovjek mora da i u nečem loši vidi nešto dobro. Pametan je ovo i mudar je ovo narod. Mi mnogo veće i teže iskušenje smo imali, pa smo nekako opstajali. Nadam se da to je nekako za kraj i šlagvort moj u ovom trećem broju Fronta magazina koji sam donao. Negde na kraju piše da posebno trudnicama i one koje treba da iznesu trudnoću do kraja, ponekad osim pozitivnih energije i dobrih razmišljanja, razmišljanja o tome da je Božji dar, ponekad treba i da povedu računa o svom zdravlju. Mi smo tu da pomognemo, da damo savet, da pomognemo zdravstveno, ali suština je da morate sami da se uhvatite u koštac i sa ovim problemima o kojima smo danas pričali, da razmišljate o tome da je zdravlje iznad svega i najvažnija stvar u životu, da je taj naš prirodni priraštaj nešto što će nas sve održati. Ako njega nema, sve ove priče će biti besmislene. Doktore, i danas apel našim damama, našim bakama, našim devojkama, majkama. Idite kod lekara. Molim vas, evo, neka to bude vas, deo, deo, nismo danas hteli da ih opteretimo. Evo apel ponovo. Pa da ih opteretimo time da smo i po tom pitanju nestalnom, po broju karcinoma na nestalnom zadnjem ili do zadnjeg mesta, da nam se strašne stvari dešavaju, da mnogo mladih oboljeva od stvari koje, za koje smo mislili da su davno iza nas. Apel je da odlazak kod lekara bude deo jedne opšte kulture, jednog načina razmišljenja, a da smo mi tu da vam samo pomognemo. Dakle, nadam se da je vama bilo korisno, nikako ne zabavno, ali korisno ovo današnje druženje sa našim dragim doktorom Vanjom Miloševićem. Doktore, mogu li da vas pitam, kad je ovako jedan običan dan, koliko danas možemo da očekujemo prinova kada je GAK Narodni front u pitanju? Pa mi se uvek krećemo otprilike koliko ima sati u jednom danu. Znači 24, nekad više, nekad manje, ali to je otprilike broj porođaja za 24 sata u našoj klinici. 24 nekih novih života će se već do ujutra roditi. I to je ono čemu se mi radujemo i što daje poseban ton u ovoj celoj priči, da evo i dok smo mi sad pričali, verovatno se neki da, novi život poređe, da. Desio i to je u suštini najbitnije. Hvala vam puno, dragi naš doktore. Uvijek. Imaćemo vrlo brzo priliku da se ponovo družimo, onda ćemo malo ponovo da pričamo o nekim važnim stvarima. Popite kafu. Idu vesti, a onda kao što rekoh, Aqua Travel, budite pažljivi, to će biti nekih nagrada, a onda posle toga Milena Renjin, koja je naša proslavljena ritmička gimnastika, gimnastika je upravo se vratila iz Rija, pa ćete vidjeti i čućemo svi zajedno kakve nam vesti donosimo.